Studenti, poštovani narodni poslanici. Čuju građani i studenti, nadam se, sasvim dobro. Krenimo na tačke dnevnog reda. Pred nama se nalaze zakoni. Zakon o visokom obrazovanju koji između ostalog ispunjava 4. studentski zahtev. Ali moram reći da se naše društvo nalazi u izvesnoj specifičnoj političkoj situaciji i nazvaću tu situaciju političkom krizom. Vidite, posle pada nadstrešnice i pogibije 15 ljudi i 2 teško povređenih, 2 ministara je podnelo ostavku, 1 je uhapšen, direktorka infrastrukture železnice je uhapšena, a određeni inženjeri i druga lica su takođe uhapšeni. A pre izvesnog vremena premijer je podneo ostavku, a konstatovaće se i uskoro da je vlada pala. Studenti su započeli svoje proteste pre svega zbog torture i fizičkog povređivanja. Kad je ozbiljna kriza u toku, mnogi su se razbežali kao miševi kucu kad se deli plen. Ali kad treba rešavati krizu, onda sledi bežanija. Predsjednik je, tako reći, ostao sam. Naime, da se vratim na studentske proteste. U najvećem delu Srbije u protestu već 3 meseca. A jedan deo srednjih i osnovnih škola je u štrajku. Svako od nas, da bi razumeo studente, mora sebe staviti u poziciju njihovog posmatranja na stvari i u njihov položaj iz njihovog ugla, a zatim iz opšte čovečanskog ugla. Ali kao profesor želim da vam kažem da je ovde potrebno da se koncentrišemo oko same suštine. Ponovit ću, dakle možemo da se razlikujemo oko forme, kako je do protesta došlo, ali kao profesor želim da se koncentrišemo na suštinu i jasno i nedvosmisleno kažemo: studenti su u pravu i da im odamo priznanje za to što su u pravu.